Kada se vratio u Joniju, tamo je bilo sve kao I pre, samo što on više nije bio onaj isti. Odbrana dela Božidara Babića, vajara, pesnika, filozofa, glumca, naprosto umetnika, pre svega je odbrana njegovog načina života. Na izgled čudak, mimo svijet, u najdivnijem značenju te reči, Božidar Babić vraća odbačenim predmetima, a I samome sebi, vedrinu I humor. Od odbačene pegle ili haube stvara vajarsko delo koje zrači neslućenim duhovnim značenjima, a samog sebe pretvara u čoveka predstavu, u umetničko delo, u umetninu. Pred vama sam sa svojom vedrom igrom, koja je možda ništa, ali je sve, jer klovnovi traju zato što je beda večna. A jesen je dok ovo govorimo, čudno nije sumorna, kao što suve govori, tužno vesela za njega. Bledo umire, žao mu je što je žuto. Volče monol prvi, Rakljo, ti si moja suprotnost, ja sam kolac. Ti me napadaš, a ja sam te stvorio jedne noći dosade prepolovujuši jednu polovinu sebe. Biblijska tema, prvi greh. Ležernu, nedeljnu, popodnevnu šetnju sredovečnog gospodina sa kornjačom. Prostor bez vizualnih sadržaja bio bi opaženo besmisleno. Ono što čini životnost ove situacije, to je pokret. Ovo je duhovna tušija. Vladislav Petković, Dis. Pesnik utopljenih duša. Prošli su aprili I suze se liju što mi više nismo I što više nikada nećemo biti ono što smo nekada bili. Da li je ulaženje u lik klovna za tebe protest protiv građanskog koje možemo da nazremo u, na primer, zvaničnoj umetnosti koja danas postoji. Pa, nisam taj čovek koji, znaš, nešto, ali kad bi bio taj, onda bi bio žestok, znaš. Ali mislim da nisam taj. Kod mene su naši tako neke ironije blage neke, pa I sarkazma, tako u skulpturi, znaš. Primer kod ovog smeka. Da li je to ipak protest protiv građanskog? Pa, ja kažem, jeste, možda se kaže, ali neki, nije neki oštri, znaš, protest. To je jedna, kako ti kažem, kao, evo, kao upustvo za razmišljanje. Mislim, životom moraš da platiš svoj stav. Zašto Čaplin tu? Ti pa, si vajar. Za mene Čaplin. Pa čekaj, Čaplin vaja? Ne. On je... Što će mu vajaš svoj materijal? To. On je umetnik. Znaš, mislim, greška je što se umetnosti tako podvaja I one. On je umetnik. U širem smislu, znači on je sve, on je I slika, I vajar, I baletan, što god hoćeš. Tu je sve, on je sve. On je za mene veći nego Keopsova piramida. Primjer, što, kako da kada, najveće zadovoljstvo što sam postojao, to je za mene što sam vidio Čaplina. To je za mene kreacija, nadljudska kreacija, recimo to. Mislim, ja njega, da mi razumeš, to je čigra. To je čigra jedna. Stvarno tako smatram, znaš. Ja kad njega vidim, ja sam pun. Mi ne treba ništa. Ha ha ha!
Jednoga dana uskoro možda rastočit ću svoj bedni sram sa onom hrabrošću koja je potrebna da bi se postalo ništa i ništa više od ništa. Očišćen od čira da budem neko, bit ću iznova prostor životodavni. Srećemo se opet ko zna gde i kada. Iznenadno i naglo javit ćete se meni, možda kad u duši bolno zastudeni i u srcu počne prvi sneg da pada. Slavi zoro krasna, tvoj sjajni blista zrak, svi sretni tebe slave, jak lune groba mrak, svi sretni tebe slave, jak lune groba mrak. Ti bežiš leto krasno, ja dalek tražim spokoja nigde ne. Plaš mi je vera dnu, spokoja nigde nema. Plaš mi Izvolite. Hvala Čika, Česa. Dragi. Da si mi živ i zdrav. Hvala veliko. Prolaze nam godine, proletaju dani. Sad se seti, dragana, kad smo bili mali. Prolaze nam godine. Gaziš vrh mrtvaca i užas kao draž nosiš u svom naručju. Sad će se ti, dragana, kad smo bili mali. I tako malo po malo prolazi mladost moja. Nekada ljubav tvoja i svemu će doći kraj. Bogom ostajte, valovi moji plavi, što po vama bela jedra kruže. Sa zbogom ostaj, dalmatinski žale. Adio mare, adio mare, adio. Sečeni su jablanovi u podnožju krivudavog puta. Bolje se vide ko se strmine što uz brdo vodi. Ipak put i dalje postoji i visoravan odakle se otvara pogled na zelenu nepregled. Tu negde je prvi put videla šaren
svet, lelujav šaren cvet. Tu negde se nalazi kuća koja čuva stranicu dnevnika u kome je upisala doživljaj svoje prve zabranjene igre. I zima dođe već za nju tu negde. Posećeni su jablanovi, ali još se uvek čuje ona ista pesma svitaca. I noći su ovde iste kao nekad. Mrak pokriva visoravan, tišina vas ispunjava. Lakše je brojati zvezde. Draževac, tiha luka čeka. Ta mlada žena je ježi, puži, kornjači, kenguri, sve što hoćete. Ama sama od ovih reći akro stihna lavica. Sama zašto to? Sama zar i to? Zašto to ona ne želi da razume enigmu starca o prolaznosti, ljubavi i laži? U mimohodu i svečanoj povorci u zadnjem ispraćaju velikana ona sahranjuje deo svojih mladalačkih otkucaja i neka suza potrči preko bledog lica, ali ona zna da su pravi povod posećeni jablanovi u podnožju oštre strmine. T, E, S, T, I, S, Tament. Mudament. Mudament. Kao što imamo happy breakfast sa burekom, tako imamo i tužni testistament za noć. Svake noći. Šta Bože time hoćete vi da kažete? Koja je to poruka? Pa nema poruke. Nema poruke. Ona je uvek između. Poruku ne možete uvek da date odmah. Nešto ostavimo i za posle, za kasnije. Za kraj. A što kaže jedan pesnik, a kad ja umrem, kad napišem svoj testistament, smrt će skoro doći. Ovo je prvi i zadnji rođendan istovremeno klovne. Došao noćas. A? Idem. Uđi. Evo, donosim ti malo nešto da popaš. Uđi. Šta ima novo, Bože? Ne, više. Pazi, bre, pazi, baš će ti. Sedi. Je li vruće? Vruće. A on drži. Drži dugo.
čovjek jede, životinje ždere, a kulturan čovjek se ishranjuje. Opasan si, opasan. Se sjećaš jedne stare stvari, Božo? Aj, ako pogodiš šta je ovo, ali ti vera. Jel može, Božo? Aj, može. When I get all the rose in my heart, money never know. When you still be sending me a valentine, birthday money in Babylon. If the day old in part of a tree, would you ask him all? When you still need me, when you still feed me, when I'm 64. When I get all the rose in my heart, money sending me a valentine, birthday man in Buffalo High. If the big old dear part of the dream, who will ask for more? When I cheat me, who will feed me when I'm 64? Se sjećaš sve stvari? Kako da ne? Divne stvari. Godine ovde živim. Tu spavate? Da, tu i spavam. Međutim, 14 godina ovde stvaram. Ja živim od svog rada, znači bilo koji posao koji mogu da dobijem, da radim, ja radim. Testerišem ili sam nosač ili sam, ili radim neku konzervaciju. Nešto što dobijem tako što je moguće da zaradim neke dinare. Znači, uglavnom živim od poslova, od fizičkog rada. I koji ste vi fakultet završili? Ja sam završio pravni fakultet i likovnu akademiju. Koliko bi mogli živeti dugo od onoga što ste zaradili od svog umetničkog stvaranja? Pa ne bi mogao živeti više od 5 meseci zadnjih 20 godina. Je li to uopšte sudbina umetnika ili je to vaša lična sudbina? Pa ja ne bi uopštavao, svako ima svoju sudbinu, ali sad na jednom mestu bih se podsjetio jedne grčke sentence da se zbog života ne sme da zaboravi cilj. Ja ne bih imao šta da kažem, u smislu nekog protesta u odnosu na društvo ili ne. Ja bih najviše voleo da imam život koji bi bio sramota za vreme u kome sam živao. Sezan je rekao, tačnost nije istina. Moja, ako ne najbolja skulptura, a ono najistinitija, je ova skulptura, teg 20 kilograma ili teg od 20 kilograma. Potiče iz potrošačkog odnosa. Kupio sam ga na jednom beogradskom otpadu. Kada sam želao da onaj čovjek za vagom izmeri ovo što ću ja da kupim, on kaže, pa nepotrebno je, to je teg 20 kilograma, nema potrebe da vagamo. Međutim, ne znači da to što se stavlja na vagu ima zaista 20 kilograma da bi pokazalo na vagi 20 kilograma. Božo Babić bio je vajer, bio je pravnik, kolekcionar, pesnik, klovn. I čuda. I čudo od čoveka. Ko je vaš Božidar Babić? Ja sam na jednom mestu rekao da je prošlost ono što nikad nije bila. Međutim, ima nekih situacija u životu koje su večne. Jedan veliki mislilac je rekao da je večnost stalna sadašnjost. Tako da i Božo Babić u stvari sadašnjost, ne prošlost. Ja mogu prvo da počnem od toga kako smo se upoznali. Od početka. To je bilo daleke 1963. godine na Tjentištu Sutjesci. Tamo smo mi neki studenti bili izabrani. Bili smo studenti jedan i drugi,
izabrani da u stvari prođemo jedan seminar za studentske rukovodioce. Boža Babić je tada došao tako neobičan, čudan, apsolutno u istom, da kažem, odeći, u istom imidžu u kakvom je i umro. Mada je već bio završio pravni fakultet i upisao akademiju. Bože je bio autentični siromah. Potekao je zapravo iz radničke porodice. Otac mu je bio poštar. Oni su imali jedan mali stan, ja mislim u Savskoj ulici ili tu negde oko Želješke stanice, da mali stan, i oni su taj stan izdavali. Sve vremen su ga izdavali, po nekoliko su imali stanara, da bi mogli nekako da dopune svoj budžet, jer su bili veoma siromašni. Veoma su bili siromašni. To siromaštvo je ostavilo jednu vrstu odnosa prema životu, koji je Boža Babić svima nama jasno preskazivao i govorio i tako se ponašao. Boža Babić je imao jednu pasiju, čudnu pasiju. On je skupljao sve i svašta. I to je trpao sve u svoj stan, u svoj atelje, i na kraju je kupio čak i jednu staru seosku kuću. On je vukao tamo taj stvari. On je svirao sve instrumente. Sve. Nema instrumenta koji nije svirao. Bio je opsednut muzičkim instrumentima. On je iz celog sveta, na neki način, prikupio muzičke instrumente i imao ih je tačno 400. Jedan od instrumenta je ovaj koji vidite ovdje, koji je on meni donio jednoga dana, kazao je: ništa ti nisam poklonio, evo poklanjam ti ovu gitaru. Ne. On je izuzetno bio blage naravi. Nesvadljiv, potpuno nesvadljiv. Ja nikad nisam čuo da je on podigao glas. Nikad nisam čuo da je podigao glas. Nikad se nikome nije suprotstavio. Bio je, ja sam to čak razgovarao sa jednim čovjekom, sam kazao, to je anđeo koji hoda zemlja. Ja sam ga zaista doživao kao čovjeka. Prvo, kao jednu dobrotu koja je tu dobrotu delila sa drugima. Sada ćemo malo i Boži kao umetniku. Pa vidite, to je najneobičniji umetnik koga sam ja sreo u životu. Ja mislim da je to čovjek koji je te svoje, da kažem, mentalne sposobnosti upotrebio u pravcu da iz onih elemenata, iz onih životnih situacija izvuče ono što niko nije mogao da izvuče. Znači, ono što je samo on prepoznavao. Njegovo stvaralaštvo bilo je, ne kažem igranje, nego jedna vrsta fizičkog rada. Vukao je te neka gvožđa i najviše je provodio vremena na đubrištima, na buvljacima i na otpadima. To su bili njegovi svetovi iz kojih je on izvlačio neke predmete, čudnovate predmete. Sve što je on u svojoj mašti procenio kao neku asocijaciju na životnu ironiju, on je to dovlačio u svoju kuću, dovlačio u svoj atelje i spajao u tom spoju dve potpuno besmislene stvari. On je u tom spoju nalazio zapravo umetnost i umetničku poruku. Koristio je svoju fantastičnu memoriju, tako da je on smislio 4 zbirke pesama koje nisu pisane, nigde zabeležene, ostale su 4 zbirke pesama u njegovoj glavi. Pred samu smrt mi je palo na pamet da mu ja prepišem i da meni izrecituje sve to svoje pesme. I onda sam mu kazao: dobro, kad smo se ti i ja upoznali, 63. godine, pre 60 godina, da li si ti pisao?
da li si ti tada imao poeziju u glavi, nije, pošto nije pisao, nego samo je imao zapamćeno. Kaže, jesam. Jel mi možeš reći neku pesmu iz tog vremena? Kaže, mogu. I on je meni kazao jednu pesmu, govorio mi je jednu pesmu na pamet, ja sam zapisivo iz 1964. godine. Dokle sam dovukao usamljenog sebe u ovo tužno podne moga dalekog puta, u ovaj besputni predeo gde nema ni oblaka, ni kiše da bi se čulo kretanje. A i rast trave je bešuman, a tugu niko ne čuje. No ipak, ne smeta mi besputnost ovog predela, jer ukršteni putevi koje je stvorila civilizacija su samo krstovi za polja koja sahranjuju. Godine prolaze, a uvek se jedni isti glasovi čuju. A mora se kupa u moru žabokrečave jednoličnosti, tražeći svoje objašnjenje, jer sama sebe ne može razumeti. I plimi se i oseka se kao klobuci, čas veća, čas slabija od tebe. A ti postojiš i očekuješ smrt, a ni ona ne dolazi, jer u ovaj besputni predeo niko ne dolazi. A ti postojiš jer si kukavica da se ubiješ ili neka druga mudrija ptica. Jedno je vrlo interesantno. Znaš, da je Boža živeo život kao apsurd. Jer ova pesma govori o životu kao apsurdu. On je tako živeo. Nije samo tako mislio, nije samo tako, da kažem, se izražavao kao umetnik, nego kao čovek. On je bio ekcentričan čovek koji je tu svoju ekcentričnost pokazivao time što je bio potpuno nezainteresovanost za sve oko sebe. Međutim, ta njegova nezainteresovanost za sve je proizvela jednu potpuno pogrešnu sliku o njemu. To je jako loše delovalo na njegovu umetnost. Oni su smatrali, pošto nije strastan, pošto nije žestok, da to zapravo i nije umetnost što on radi. Međutim, pošto je on bio potpuno nezlobljiv i potpuno bio indiferentan prema svemu tome, hladan, njega to uopšte nije interesovalo. Uopšte ga nije interesovalo šta ko misli o njegovoj umetnosti i nikad se nije pohvalio svoju umetnost i nikad nije nekoga zvao da mu pokaže šta radi i tako da. Tako da ta njegova ekscentričnost koja je u stvari povučenost iz života i koja mu je dosta bacila senku na njegovo stvaralaštvo, uopšte nije smetala, nego je pokazala samo koliko je on čovek van sujete. Božidar Babić dobitnik je i nagrade Ivan Tabaković za 2002. koju na svake dve godine dodeljuje Srpska akademija nauka i umetnosti stvaraocima iz oblasti likovnih i primenjenih umetnosti. Svaki dobitnik stiče pravo na izložbu svojih radova u galeriji SANU. Babićevi radovi bili su izloženi na grupnoj izložbi 2015. godine sa još 7 dobitnika Tabakovićeve nagrade. Ja mislim da je on ne samo stvarao, nego čak i živeo zato što je upoznao Čaplina. On je mislio da je Čaplin inkarnacija sveopšte kreacije. On je u svom radu želeo da dostigne tu metafiziku koju je Čaplin zapravo poklonio svetu. I on je išao prema Čaplinu. On je smatrao da je to nedostižno nešto, potpuno nedostižno. Pošto je Čaplin bio klovn i pošto je Čaplin, da kažem, isto njegov životni stil kroz koji on hteo da objasni apsurde ovoga sveta, bilo siromaštvo. Čaplin je uvek siromašan čovek. U svakom svom filmu bio siromašan čovek. Ja mislim da je ta ideologija siromaštva zapravo kod Bože proizašla iz fascinacije Čaplinom. Saznati svet iz jednog takozvanog marginalnog ugla.
daleko od sveta posmatrati svet. Prostor bez vizuelnih sadržaja bio bi opaženo besmislen. Isto tako, prostor ispunjen besmislenim sadržajima je besmislen. Ovo je pokušaj da se opredmećeni svet ponovo subjektivno sagleda. Slučaj zaboravnosti gospođe N. Znači, to nisu dva hleba, već je to stvar koja se zove slučaj zaboravnosti gospođe N. Kao jedna uspomena na jedan istini događaj. Vladislav Petković Dis, pesnik utopljenih duša. Znamo da u vreme kad je bio torpediran brod 1918. i 1917. godine, da su naši Disa mrtvog i u njegovom džepu naočare nekoliko sitnih novčanica i dve fotografije njegove žene Katarine Morozov i dece. Pokušao sam da izrazim tu nestvarnost pesnika utopljeni duše koji je svoju smrt predskazao. Gospođa sa buljevim očima progutala krokodila. Ovo delo s očiglednim ambicijama da pokaže humor. Znači, bez ambicija da bude skulptura od vrednosti po sebi, nego povodom sebe kao sredstvo za komunikaciju. Radim od realnih predmeta i mislim to je očigledno, koristim bilo koji predmet koji je tu pored mene, koji je nađen i koji u datom trenutku me provocira da nešto pomoću njega uradim. Znači, to je pokušaj da se od realno dođe do subjektivne, onda ta subjektivna, da kažemo, lopta ponovo vrati u realno, kao neka ping-pong loptica.